Viktorija Mitrović ponovo je preplašila zadrugare kada joj se slošilo, zbog čega je na trenutak ostala bez svesti. Ukućani su joj momentalno prišli, a Marko je odmah legao pored nje. Ona je ubrzo došla sebi pa krenula da plače, a njene prijateljice su ponovo okrivile Marka za takvo njeno stanje. Međutim, s obzirom na odnose koje ima svakodnevno, mnogi sumnjaju da je zadrugarka i trudna i da je ovo prvi znak trudnoće.